Sinoć je u emisiji Pretres nedelje sa Milanom Miloševićem došlo do žestokog sukoba između Nenada Aleksića Ša i Anite Stanojlović. Njih dvoje su se žestoko posvađali i jedno drugo brutalno vređali gnusnim psovkama, a obezbeđenje je sve vreme bilo u Biloj kući kako ne bi moglo da dođe do fizičkog obračuna većih razmera. Anita je tokom haosa sve vreme pominjala Nenadovu suprugu Vanju Aleksić i žestoko je vređala, zbog čega je on uzvratio podjednako žestokim psovkama. Jutro se putem svog Instagram storija oglasila Vanja i uputila jaku poruku. Nije svet toliko loš koliko su ljudi u njemu, glasile su reči koje je Vanja podelila putem svog profila na društvenoj mreži Instagram. Vanji sigurno nije bilo lako da gleda Ša u žestokom klinču, kao i da sluša gnusne uvrede na njen račun, tokom svađe koju je reper imao sa Anitom. Preostaje da vidimo da li će možda Ša ili Vanja tužiti Anitu zbog ovih izgovorenih reči, a to je da Vanja ne zna kojoj je napravio dete koje ima.